Počet ću od Zvezdana, on je težak manipulator. Fran Pujas gostovao je u jednoj emisiji gdje je komentarisao aktualno dešavanje u Bijeloj kući. Bivši zadrugar nakon odgledanog priloga dao je svoj sud o Zvezdanu Slavniću i Ani Ćurčić. Počet ću od Zvezdana, on je teški manipulator, prevario je ženu, nisu u braku, ali vanbračna zajednica, čekala ga je dok je bio u zatvoru. Ona uđe, a on joj nabacuje krivicu što je ušla. Kriv si za nešto, treba da se pokriješ ušima. Ja neću da ulazim u to jer ne znam što se dešava napolju. Svaka strana ima svoju priču, ali vidim da se ona njega malo boji. Bila je situacija na sofi, meni ispada tu manipulator, a ne da pričam kada je Anđelu napao što je on hteo da poljubi Aleksandru. On ide kontra napad da bi sebe izvukao. Svako je drugačijeg karaktera, ali kada tako nešto napraviš pokriješ se ušima. Njega se svi boje, rekao je ljudima da ga ne vređaju, ja nisam za vređanje, ali da je manipulator i te i to 100 kilaški zadruge, car se posvađao sa Miljanom prvo veče, a sada se uvlače jedno i drugome. Svi su okej okay radi mira, a kad treba neca da se napada, svi su jaki i mangupi. Zvezdan se ove sezone napravio baš dosta sranja, govorio je Fran. Ana, pitala je voditeljka. Ana jadna ušla je sa top stavom. Onaj prvi ulazak sam čekao da počne i ono najavljivanje, dušice, nisam mogao da dočekam. Ona je tako nastavila top, mogu da je razumem. Ona njega i dalje voli. Čim se desi situacija da se ponovo zbliže, sigurno postoji ljubav. Znaš kakva devojka bi devojka učinila danas da te toliko dugo čeka iz zatvora. Rijetko je naći takvu ženu. Priča se o kodeksima. On je čovjek sa kodeksima, a prekršio je najbitniji kodeks, prevario je ženu.